zašto već jednom ne odustanete? Zašto stvarno ne ućutite? Zašto ne prestanete? Zašto se ne povučete? Zašto ne shvatate da to više nema nikakvog smisla? Zar niste već razumeli da ste sve rekli 500 puta, sve, nemate ništa novo da kažete, zar ne vidite ko je najpametniji, zar ne vidite ko je pobednik? Čemu se vi uopšte nadate? Kakve su to uopšte televizijske emisije, čemu one služe gde ne dolazimo mi? Kakve su to novine za koje mi ne dajemo intervjue? Kakve su to pozorišne predstave na koje mi ne dolazimo? Zašto to sve ne ukinute pa da svi lepo uživamo? Ma nije valjda, ko nam kaže? Nisam baš sigurna da i oni koji tako govore nemaju u sebi neku svest na što bi ličio život, da se stvarno sve prepusti njima.